Mislim da treba da imamo jednu čvrstu odluku da do polovine oktobra napravimo izbornu skupštinu Zajedno za Srbiju. Na toj skupštini, kao svaka stranka, da izaberemo što izabrati je neophodno. Glavni odbor, izvršni odbor, upravu, kako god ona da bude koncipirana, ako treba nešto da pomeramo u statutu i da menjamo, da to uradimo, ako ne, da ovako kako smo u statutu koji je sad na snazi to sve uradimo i da zaokružimo našu političku organizaciju do polovine oktobra. U svakom slučaju, sad je to druga stvar i o tome sam nešto malo pregovorio, je neophodno da nastavimo razgovore sa svima. Pre svega, naravno, mislim na razgovore sa strankama koje su sad u opoziciji Vladi Republike Srbije i da vidimo šta ti razgovori mogu kakav rezultat mogu da donesu, šta sve možemo da uradimo, s kime, oko čega možemo da se usaglasimo. Ja sam Borisu Tadiću rekao i predložio da ukoliko ne možemo da se dogovorimo oko integracije, da možemo da se dogovorimo da napravimo jedan politički dogovor i da ima jedan politički savez. Kakvu god formu on da ima, federaciju, konfederaciju, savez, šta god, da je važno da imamo negde neku organizacionu formu koja bi oko svega, oko čega se saglasimo, proizvodila i formalno jasnu politiku. U parlamentu, u javnom životu, u ekonomiji, u spoljnoj politici, ustavnim pitanjima, čemu god. I hoću da vas izvestim da smo imali jako dobre razgovore. Imali smo dobre razgovore i moje uverenje da sa jako dobrom namerom te razgovore vodimo. I mislim da neće proći dugo vremena, imaćemo jasnu situaciju oko Nove demokratske stranke i odnosa Nove demokratske stranke i Zajedno za Srbiju i Nove demokratske stranke i nekakav rezultat tu očekujem. Vidjet ćemo kakav, zavisi od mogućnosti da u što većoj meri usaglasimo sve ove stvari.